Dobar dan i dobrodošli. Moje ime je Radivoj Ralić. Predstavit ću vam kompaniju 4 Corners Alliance Group i kompenzacijni plan za sve članove. Četiri Corners Alliance Group je mesto gde počinje finansijska sloboda. Sistem je moćan, svima dostupno i radi veoma brzo. 4 Corners Alliance Group je kompanija registrovana u SAD-u 2011. godine legalno radi u celom svetu. Programi i proizvodi kompanija omogućuju svim ljudima sveta da kroz edukaciju i promovisanje obezbede dugotrajni ekstra prihod. 7 proizvoda kompanije su finansijska literatura u elektronskom obliku. Služi za lični i profesionalni razvoj. To su 7 paketa proizvoda i kupuju se iz ostvarenog profita. Prvi paket ili prvi nivo kupujete jedinom uplatom od $18. $8 ide za trošak upisa, 10 se kupuje prvi komplet literature. Drugi paket ili drugi nivo kupuje se iz zarade, košta $10. Treći paket košta $25, kupuje se iz zarade takođe. Nakon trećeg nivoa kompanija vas automatski preplaćuje na mesečne finansijske novine. One koštaju $30, takođe iz zarade. Četvrti paket košta $60 iz zarade. Peti nivo $150, takođe iz zarade. I konačni, šesti, finalni proizvod košta $300, takođe iz zarade. Provizija za sve proizvode od 1. do 6. nivoa se plaća samo jednom. Provizija za mesečne novine se plaća mesečno. Kako jednom investicijom od $18 do sigurne finansijske budućnosti. Sa $8 je plaćen trošak upisa, sa 10 plaćen je prvi stepen edukacije. 4 Corners je uspostavljen i garantuje 100% profit. Plaćan je i nedeljno na Visa debit karticu ili direktnu depozit na vaš tekući račun. Iskustvo vam nije neophodno, stručno poznavanje rada na računaru nije nužno i 100% je bez rizika. Šta vi treba da radite? 4 Corners je jednostavan sistem. Sve se odvija u 2 koraka. Nakon upisa, prvi korak je samo upišite 4 osobe u 4 Corners. Drugi korak je naučite ih kako i pomognite im da upišu svoja 4. Vaš posao je urađen. A zatim svi ostali samo ponove proces. Upišu 4. I za vas 6 puta. I vi ste zaradili $559.824. Jednokratno. I mesečni prihod $65.536. Iz meseca u mesec doživotno. Program je potpuno automatizovan i sve izvršava u realnom vremenu. Koliko vama vremena treba da upišete 4 osobe? I ko su one? To su vaši prijatelji, drugari, braća, sestre, majka, otac, kolege s posla, komšije, rođaci, kumovi. Vi ništa ne prodajete.
Nikoga ne ubeđujete. Samo ih pozivate da zajedno sa vama uče i zarađuju. Da zajedno osigurate prihod za život vama i vašim porodicama. Lako je. To je jednostavna matematika. Samo dve proste radnje. Sabiranje i množenje. Recimo da vam treba mesec dana da pronađete 4 prijatelja. I njima u proseku mesec dana da upišu svoja 4 prijatelja. Za 6 meseci vi ćete zaraditi $500.000. I mesečno primanje 65.000. Šta ako vam treba 7 dana da pronađete 4 osobe? I 7 dana da oni pronađu svoje 4. I svako tako po 7 dana. Tako 6 puta. Vi ste se upisali, teče vaša prva nedelja. U prvoj nedelji upišete 4 osobe. Zaradili ste $16. Vi ste vaš posao uradili. Nedelja druga. Vaša 4 upisuju svako svoja 4. Sada imate 16 novih u timu i vaša zarada je $64. Nedelja treća. 16 novih članova upisuju svako svoja 4. Vaš tim sada ima 64 nova člana i vi ste zaradili $640. Nedelja četvrta. Vaših novih 64 upisuju svako svoja 4. Vaš tim je uvećan sa 256 novih članova i vi ste zaradili $6.144. Nedelja peta. Novih 256 svako svoja 4. I sad vaš tim ima novih 1024. Vi ste zaradili $61.440. Nedelja šesta. Novih 1024 upisuju svako svoja 4. Vaš tim dobija novih 4096 članova. A vi ste zaradili $491.520. 100% je bez rizika. Forsirani članski matriks 4x6 od 1. do 6. nivoa. Potencijalna zarada počeva od 0 pa do $500.000 po članu. 4 Corners Matrix 4x6 je uspostavljen i prvi je na svetu gde se najveći potencijal zarade smešta u široku bazu članstva. Napredovanje je automatsko i dolazi iz profita. Sponzorstvo nije nužno, ali veoma korisno. Nema limita na broj lično angažovanih članova. Totalna zarada od 1. do 6. nivoa iznosi $559.824. Za svakog člana, bez da ste ikad ikog uveli u 4 Corners. Bonusi. Bonusi su najbolji deo. 100% matching bonus. 100% zarada na zaradu vaših direktnih članova. I recimo, da ste vi lično angažovali 4 saradnika, uveli 4 člana lično ili na vašu preporuku i oni su popunili svoj 6. nivo i zaradili isto kao i vi, u totalu $559.824. Imate 4 direktno, vi ste zaradili 4 puta toliko. Zato ohrabrite i pomozite vaše saradnike da upišu svoja 4. I jedino tako možete dostići brzo nivo 6 i zaraditi milione. Kad se jednom upišete, svi ćemo vam pomoći.
da vi upišete svoje jedino potreban 4 saradnika. Broj direktnih članova nije ograničen. Možete ih uvesti koliko god želite. To nije sve. To je jednom plaćeni posao. Ali takođe zarađujete sa istih $18. Sa istim timom. I mesečni prihodi. Stalni, doživotni. 4 sistem svakog člana vašeg tima pretplaćuje sa $30 iz zarade na mesečni list i vi zarađujete proviziju takođe 100% bonus na zaradu vaših direktnih saradnika. Sad se isplaćuje do 7. nivoa. Pun 7. nivo broji 16.384 člana, a zarada po članu je $4. I 7. nivo plaća mesečno 65.536 plus 100% matching bonus. Da li prilika da za 6 meseci ili manje zaradite $500.000 i redovnu mesečnu zaradu 65.000? Da li vredi $18? I da li vredi vašeg truda? Sigurno da vredi. Zato upišite se danas i upišite 4 prijatelja. Naučite ih da ponove vaš primer, uradili ste posao za uvek. Sad se obratite prijatelju koji vam je pokazao ovaj video i počnite još danas. Ukoliko ste sami pronašli ovaj video, upišite se preko ovog linka. Hvala vam na strpljenju, doviđenja, vidimo se u timu.